Hana, ova đubrad, Ostonerio, znaš. On za njih je institucija, brate moj. A on je institucija za njih, tačno. Institucija, brate moj, neki višegodišnja, brate. Ti si tek sad krenuo, brate moj, staž godinu i po dana, brate moj. Ali godinu i po dana, i tekako, brate moj. Napredujemo, da. Ja sam ti ovaj zabelski pacov, brate moj, tako da ja sam ti staž na onu drugu stranu, brate, bole mene. Pričaj dobro večeras. Pa šta, hoću, pa nema šta, brate moj, to je to, pa više nema tu, ili džaja ili bu, brate. Da. To je to, brate, koga će nađu, brate moj, znaš kakvi se prijavili, brate moj. Ljubite brat, brate, svega mi, brate. Samo još da dođe jedan bez ruku, jedan bez nogu, brate, i upotpunili su, brate, invalidske, brate, socijalne slučajeve. Svi bi zvezde da budu, brate. To jest, ma čuti i mi smo ti isto blago kući koju mi zaobiđemo. Jeste, brate moj, ali brate, uzmi, brate moj, napiši knjigu, brate moj, pa da vidiš kako će da bude bestseller, brate, se rasproda. Brate, imaš šta da kažeš, brate. To jest. Prošlo si tekako, brate moj, ne samo ti, svi mi, mi se zajebavamo, brate, to je živa istina, nema tu ja sad hvalim kao tu kod tebi live, to je istina, pa je, ako ćemo tako, evo da se zna za tvoje gledalce, pa ja sam jedini koji te pljuvao kad je trebalo, brate moj, kad si pogrešio, jebi ga, brate. Jeste, da. Ima kod tebe klip, jedina podrška koja me pljuvala. Kad je istina, brate, sada takvi smo mi, brate, i ti mene pljuvaš kad istina. Šta, ali to se ne ljutim kad istina, to je to. To jeste, ko je još u studiju večeras? Pa ja, Bora, Sandra, Todić i, brate, Mili, stao mi mozak, znam da još neko, brate moja, ali evo, ne mogu sjetiti iskreno, pravo ti kažem. Da, pozdrav ih sve, s njima sam dobar. Hoću, brate moj, ja ću da zavatim, nekog gledam da prevarim, brate moj, da ulažem u ovo, Da, to jeste. Ajde, pa pustit ćemo možda, uključit ćemo se možda na kad budu reklame. Ajde, brate moj, kako se zove, ili ću se upalim ja i tako ću ti uđi, brate moj, kako hoćeš, brate moj. Ajde, važi, vidimo se, čao. Ćao, brate. Ćao. Velika nepravda je što je Bora ispod sinoć. Eto. Velika nepravda. Znači, ostane bebica, Hana, Viktor, pa šta su oni zaslužili, šta? Dača glumi Đedović je tačno. Jeste bezobrazan i prost, ali prvi su ga dirali, ljudi, verujte. Bio sam u kući. Ko glasa za bebicu? Realno to. Ima jako pogan jezik, jest. Za Ivana Marinkovića. Karića znam da je potpisao, ne znam. Ubeđen sam da će da uđe Mirsot, takva legenda. Mislim da će Karić da uđe. I onda će sve žene naravno na njega, ko sad što idu na Anđela i Filipa. Koliki su... Ne mogu, još sam pod ugovorom, ne mogu da pričam o tome. Mirsot, dobar sam, nije loše. Je li Anđelo pokvaren? Svi pričaju da je pokvaren, meni on fin. To beko. Kažu da je pokvaren, da je ovo, ali šta znam, meni on... Ne znam, iz Ćoška komentariše bez afere ove godine, meni je okej. Eto, iskreno. Kažu da je podmukao, jeste, ali... Ja to nisam osjetio. Mislim, dugo je tu on. Šta čak i vi bolje znate možda i od mene. Ovu sezonu ima finu. Bez afera, samo komentariše, sedi na fotelji, ušuškanje. Sutra idemo jako Aneli Lavica i ja mislim da će... A kakvi su uspješni, tamo niko dinara u džepu nema. Jedino Lepi Mića što je sačuvao pare. Lepi Mića je pun i njegov dinar 2 vola uz Balkansku ne mogu da izvuku koliko je težak. To je tvrda stolica, ali dobro, jedini ko ima pare, ovi ostali sve polupaju. Sofka ide tu 13. 14. mesto. Pomirit će se s Danetom ili nekim, možda nađe nekog novog. Aneli više zaslužuje pobedu od Stanije. Eto, to je moje mišljenje. Iskreno. Pa ulaze odmah čim izađu, pola ode na dugove. Pola vrate dugove, pola ostane. I onda znate kako to ide malo. Tačno, Matko, pozdrav za Makiš. Namešteno da Stanija pobedi, pa to ne znamo. Ja mislim da neće Stanija da pobedi, da će pobedi Aneli. U ponedjeljak smo u studiju, u utorak smo na žurci. Pa nije mala, onako, mala i onako. Mislim ona Stanija, Anita, da je to slična visina. Ne dobija se pare, ne mogu da pričam o tome na kraju sezone. Anđa, ko ti je favorit? Ja bih volao Ivan Marinković da pobedi, ali pobedit će Aneli. Jel Aneli smrdi? Ne smrdi, ne. Iskreno ne.
Iskreno, ta higijena o kojoj se priča ove godine, nije to uopšte loše bilo. Iskreno vam kažem, kupaju se neko malo manje, neko ovo. Miljana se jednom istrala pored šolje. To je što je bilo. Ostalo sve kako treba. Ko ispada večeras? Nadam se Hana i Viktor. Po meni. A i bebica je isto katastrofa. Mirso, pozdrav. Brate, Miljana bacila čuftu pored šolje. Cijela kuća se čudila, bre. Ivan komentariše dobro, malo podjebava, malo ga ljudi ne razumeju, malo je pokvaren, to je sve stoji, ok, ali prati sve teme i za stolom je celu godinu posvećen je dosta. Kakva je Sara budaletina? Ja je gotivim, ali ona ima govornu manu, ne zna ne da kaže ljudi. Viktor su zvezdio, to je tačno. Nije ni on, baš da on ti je ono da diže tegove i ono šta, da ne priča ništa. Lepuška s dečko i to je to. Biljo ušao kao gospodin, izašao kao gospodin, ako nešto to znači. Stanija je uzela više para od svih njih za 3-4 mjeseca, tako da, a ne mora tamo da se... Tako da, to je to. Šeki ne znam, vidjet ćemo. Ivan je ološ. Ima i toga, ali nije toliko loše. Šta misliš o Teodori? Teodora izgleda onako, znaš, ali ona kako se zove, najbolje da ne progovara ništa. Bolje da ćuti. Najpametnije je tad. Sofija, mislim da će Stanija, mislim da će bude druga, moguće će pobediti, ja ne znam to, ali mislim da će bude druga. Asmin je loš čovjek, ovo đubro čovjek, to znamo svi. Biljo, pozdrav, ćao, hvala na podršci. Normalno da jesu. Plaćaju pošteno, ne mogu grešiti dušu. Dobro si pitanje postavio. Pa šta se odrekla se čovjeka, ojadila ga financijski. Što ga pušta niz vodu? Ne znam, za 10 može se desiti. Maja se upropastila za sva vremena. Majina veza je septička jama. Eto, to je njena veza. Vidjet ćemo u augustu, pregovarat ću, otvoren sam za pregovore, vidjet ćemo. Ima nekih najava, ali ne znam, 50-50 da ću doći. Šta misliš ko će pobediti? Mislim da će pobedi Aneli. Da, to sam već pričao. Inače, lično bi volao Ivan Marinković da pobedi. Ali mislim da će Aneli da pobedi. Kako je moguće da je Bora ispao sinoć? Velika reality nepravda, Bora je trebao u superfinale. Trebao je bolje plasiran da bude od Bebice, od Hane, od Nerija, od Viktora. Sa ovima tu su negde svi. Eto, iskreno to mislim. Infinity podrška za Aneli, hvala ti. Ko će biti u top 5? Prva je Aneli, druga Stanija, treća Anita, četvrti Ivan Marinković i peti Anđelo. To je neka moja petorka. Bebica je smadila, bre, bolestan čovjek. Ono se ne računa u ljudi. Kad ideš u Budvu, 28. jul, 27. ili 29. vidjet ćemo. Treba, jednom ću verovatno biti u Narod pita jednu emisiju. Podrška za Anđela, okej, no, ima finu sezonu. Tako je kako je Janjuš, to će bude 9. Advokatica je jebi ga, zaratila i s produkcijom i sa ukućanima i sa Bogom. To je moja drugarica. Ostaćemo dobri i to je to. Legenda je. Nisu je razumeli, malo vas je nju razumelo. Prikazano je samo njeni najgori trenuci. Šta je tu je? Ljiljo, da, Aneli će da pobedi, ja mislim. Tačno tako. I to bi se složio. O Maji, pa Maja kad sam ušao, ona je bila moj favorit i to sve, ona je drugarčina, velika lav. Ali ušla Stanija i ona se odmah navata sa Asminom. Teška septička jama od veze, teška povraćka. Nije trebalo, mislim da je ovo najveći, ne životni promašaj. Ma ne reality, ona je reality promašaj, totalno, životni promašaj Asmin. Nikad neće nađe goru priču. Najgori su mi Luka i Anita, jesu malo odvratni oni, ali trudna je Anita, pa treba malo popustimo svi. Kako sam, nije loše. Treba mi malo mora da se malo vratim. Šta misliš o Brazilcu? Majko sveta. U inat, da opravda svoj honorar. Maja ima najjači honorar, ja mislim, i da ga opravda šta. Šta misliš o vezi Anjeli i Filipu? Ja mislim da nisu u vezi, da neće ni da budu. Ne znam da ga je Filip stavio. Nešto se priča štek da je bio, ali nije provereno to. Mogla bi Mina da ispadne. Preće Viktor ispadne od Mine. Mada tu su nek. Hana ispada, Hana i Viktor. Hana i Mina, tako nešto. To bi bilo realno. Rumeni, upravo si.
Ovaj Minin umišljen mnogo. Jest, u Zvezdi se. Bora spava. Možda ću sad da se vidim sa njim, sad ćemo da vidimo. Foliranti teški. Boginja bi mogla u top 10. Tu je negde. Mislim da će bude 15. Tu je negde, 10, da, slažem se. I volao bi ja da Boginja dogura. Evo, bez obzira što je malo, mislim da je malo neinteligentna, ali volao bi da dogura ona dosta. Ispao Bora, Ljiljo, nepravda, reality, teška nepravda, šta je tu, idemo dalje. Bebica ima glavu ko kamen za kupus. Ko je tamo najprirodniji od svih, pa Boginja je prirodna. A ja sam bio čovjek iz naroda, to se zna. Hana večeras ispada, to se slažem, Hana ili Viktor, Hana ili Mina, to mi je večeras ispadanje. Pa jeste, da. A šta u Filipa svi zaljubljeni? Ja ne znam šta im radim. Čovjek otvoreno kaže neću veze, oni se lepe. Koje su to žene, bre? Bez življe. Pa bolje budeš s Ašmetom, ovim iz Srenčice koji će više te poštuje. Treba vas poštuje partner. Ali džabe, izgleda neko voli volite da se ponižavate. Uroš Stanić odličnu sezonu ima. On ako ispadne večeras, on misli da će bude u top 10. Jeste, ima stvarno dobru sezonu. Pa jeste kulturan i lep, ali šta? Same se lepe, tačno tako. A to lepe se i napolju. Na freestyleri ovo preskaču da u separebre. Hana katastrofa. I kao čovjek i fizički. Šta misliš ko pobeđuje? Pa pričam cijelo večer o Aneli pobeđuje. Ja lično bi u studiju i ovo reći ću Ivan Malinković da bi volao da pobedi ja. Ali pobeđi Aneli. Evo ovdje kažu Aneli, ovi kažu Stanija.